Miroljub je govorio kako svi ljudi trebaju da pokrenu privatne biznise i da ne rade u državi i kod gazde. U potpunosti se slaže, ali me samo zanima kako bi sve funkcionisalo da svi tako misli da svi hoće privatan biznis, a niko da se zaposli. Kako bi onda funkcionisale pošte, autobusi, šalteri, prodavnice, kiosci, aerodromi. Niko ne bi hteo da bude pilot, da bude stalno odvojen od porodice, da leti non stop i tako dalje, tako dalje. Uf, mnogo ste pisali, skratit ćemo. Šta mislite o tome? To je to. Vidi, prijatelju, to je isto kao kad bi pitao... Bog je dao dimenzije kolika će da bude Nojeva barka. Šta bi bilo kad bi svi hteli da uđu Nojevu barku? Gde bi se svi ti ljudi smestili? Pa zna Bog da ljude ne interesuju pametne stvari. I zato je Bog rekao da se napravi Nojeva barka takvih dimenzija. Da će stati jako malo ljudi. Kada je Bog pravio državu, teokratsku državu, u vreme Mojsija, to je država na maloj teritoriji. To je država na teritoriji četvrtine teritorije Srbije. Četvrtine teritorije Srbije. I Bog je rekao, svi koji hoće da dođu u Izrael i da žive po mom zakonu, dobro su došli. Jer su ljudi nagrnuli iz celog sveta, a ja, idemo kod Boga da živimo po Božim zakonima. Ne. Naravno da nisu nagrnuli. Tako da, prijatelju, šta bi bilo kad bi svi ljudi hteli ovo, ono? Kad bi ljudi svi hteli da dođu u prirodu i da žive po Božim zakonu, a šta bi se desilo? Desilo bi se da bi Bog ljudima vratio potencijale koji su imali Adam i Eva. Adam i Eva su mogli telepatski da razgovaraju sa stanovnicima drugih svetova. I to je način kako vračare, gatare, astrolozi i drugi okultisti komuniciraju s demonima. Demon njemu ubacuje informaciju u mozak, u um. Ne mora demon da bude tu pored njega. Demon može sa 1000 km da mu pošli informaciju. Sa 1000 km. Zumeš? Tako da bi Bog pod ljudima... Ovo mi danas koristimo internet. Mi koristimo televiziju, mobilne telefone. To je Mickey Mouse tehnologija. U poređenju s tehnologijom koju koriste duhovna bića. Koju su koristili nekad ljudi. Adam i Eva. Koju danas koriste stanovnici drugih svetova. Ovo što mi koristimo, to je Mickey Mouse tehnologija. Znaš kakvu tehnologiju koriste anđeli? Koju tehnologiju koriste demoni? Sotona ima u svakom trenutku informacije šta se dešava u celom svetu. Nema uvid kao što ima Bog tako brzo, ali on može telepatski da razumeš da komunicira sa svojim. To su potencijali koji su anđeli imali u početku. Ko bi radio poštu, ko bi radio, to je Mickey Mouse tehnologija. Razumeš, kao bi brojao pare u banci. Kakve pare, brate? Pare ljudi. Kad bi svi ljudi hteli da žive na način kako je Bog to zapovedio, Bog bi vratio prvobitno stanje kao u vreme Adama i Eve. Ali to nikog ne interesuje. Retki pojedinci. Pa bolje koliko ima pregleda ove emisije na Pragmatikus? Koliko ima? To su velike cifre. A to su sitne cifre u poređenju kad pogledaš ove padavičare koliko oni imaju pregleda. Pole koliko ima subscribera Pragmatikus. Ovo je priča za mali broj ljudi, razumeš? 10.000 ljudi koji ovo prate i ovi koji gledaju preko te iste IP adrese. Znači, par desetina hiljada ljudi ovo prati. I sad ima ovi što seckaju video materijale, pa će cifra da bude veća onih koji ovo prate, ali su to neke milionske cifre, razumeš? Ali bit će milionske cifre uskoro. Sad kad Sale završi televiziju i kad ovaj odozgo počne da klepa. Znači, kako će ljudi da zove i da traže? Veoma skoči gledanost. Sale će biti najtraženiji voditelj. Ne u Srbiji, nego globalno. Pa i sve šta sam vam rekao. Vidjet ćete. Živi bili pa videli. Molim vas, gospodine Stanković, sledeće pitanje.